U okviru radne posete opštinu Novi Bečej obišao je danas predsednik Vatrogasnog saveza Vojvodine Siniša Šavija. On je nakon razgovora sa predstavnicima lokalne samouprave uručio i vrednu donaciju u vidu opreme, odnosno profesionalnih odela i šlemova, namenjenih vatrogascima Dobrovoljnog vatrogasnog društva u Novom Miloševu. Prema Šavijinim rečima, obilazak dobrovoljnih vatrogasnih društava, odnosno donacija dela vatrogasne opreme, vrši se u saradnji sa sektorom za vanredne situacije. U opštini Novi Bečej saradnja lokalne samouprave sa dobrovoljnim vatrogasnim društvima i savezom je na zadovoljavajućem nivou, jako lepo sarađuju. Dosta lokalna samouprava ulaže u dobrovoljno vatrogastvo i da svaka lokalna samouprava na teritoriju Vojvodine ulaže ovoliko u dobrovoljno vatrogastvo, mi bili dobrovoljni vatrogasci zadovoljni. U saradnji sa vladom Vojvodine i sektorom za vanredne situacije i vladom Republike Srbije i uz donošenje zakona o dobrovoljnom vatrogastvu, dobrovoljno vatrogastvo je u fazi reforme do 2023. podmlađivanje, obuka, menjanje mnogih regulativa i normalno i opremanje, ovo je jedan vid i opremanja, i lokalne samouprave isto ulažu i opremaju operativne vatrogasne dobrovoljne jedinice, jer one moraju po zakonu da budu opremljene po pravilima vatrogasne službe. Opština Novi Bečej trenutno ima dva dobrovoljna vatrogasna društva u Novom Miloševu i Kumanu, ali je cilj da svako naseljeno mesto ima svoje društvo, istako je ovom prilikom Ivica Milankov, zamenik predsednika opštine Novi Bečej i sam dobrovoljni vatrogasac. Imamo sad trenutno 45 registrovanih, to jest osiguranih vatrogasaca, znači nama za jedinicu treba 18, znači imamo više nego što bi trebalo, ali u svakom slučaju težimo da što više ljudi osiguramo, imamo mirujuće članove, imamo pomažuće članove, oni su svi tu pored nas, imamo preko 250, znači ljudi koji u svakom momentu će izaći da pomognu opštini Novi Bečej. Milankov je ovom prilikom izrazio i zahvalnost predsedniku Vatrogasnog saveza Vojvodine na vrednoj i veoma potrebnoj donaciji. To je velika čast, znači da napokon počne da se više ulaže u dobrovoljno vatrogastvo. Kao što je rekao predsednik, znači do 2023. će biti reforme velike u dobrovoljnim vatrogasnim društvima. Opština pomaže, na godišnjem nivou je i uvrstila dobrovoljna vatrogasna društva u budžet, gde konkurs se raspisuje svake godine, sredstva se dodeljuju, takođe dobijaju i gorivo koje služi u delu žetvenom, tako da možemo da se pohvalimo da opština Novi Bečej ima prvake u podmlatku, prvake u dečaci su prvaci Srbije i prvaci Vojvodine, a devojčice su u prvaci Vojvodine. Plasirali su se na državno takmičenje koje je trebalo ove godine da se održi u Zrenjaninu, nažalost zbog ove situacije se neće održati. Odloženo je za sledeću godinu, daće Bog, ako treba, znači prošli put smo bili prvaci i Srbije, da ćemo ispuniti to očekivanje i ovaj put, pošto se stvarno radi sa podmlatkom i puno se ulaže, od opštine do pokrajinskog saveza vatrogasnog, do pokrajinske vlade i republičke, tako da se zahvaljujemo svima i nadamo se još bolje saradnje. Znači postojanja dobrovoljnih vatrogasnih društava, osim zbog očiglednih razloga, ogleda se i u činjenici da one lokalne samouprave koje ih imaju ne moraju imati jedinice civilne zaštite, čime se smanjuju troškovi, odnosno ulaganja, a povećava efikasnost zaštite u kriznim situacijama, naglasio je Milankov.